Čiže je brat napravil komín. No aj nima napravil ovde okolo, vidíš. Tu nie opal kamen. Z ovoga, ovo je kaj pal kamen. Pa ešte ovo je sve meni brat im napravil, vidíš. Vidíš ovo. Ovde je pal kamen. Koliko će ovo aj uč kamen. To je meni brat napravil. Ačemo, to tamo.